Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možemo da vidimo da li su neke dve reči anagrami. Reč je anagram ako premeštanjem njenih slova možemo da dobijemo neku drugu reč. Ja ću kao primjer uzeti neke dve reči, na primjer reč 1 će biti torpedo, a reč 2 će biti ortoped. Ako bacite pogled, ako mi uzmemo bilo koju od ove dve reči i malo ispremećemo slova, dobit ćemo ovu drugu reč. Znači, samo promenimo redosled reči, dobija se druga reč. Potrebno je da vidimo da li su ove dve reči anagrami. Kasnije možemo i da menjamo ove reči i da vidimo na ostalim primjerima kakva je situacija. Kako rešavamo ovaj zadatak? Glavna ideja je da koristimo funkciju sorted. Funkcija sorted će nam uzeti sva slova iz jedne reči, mi smo uzeli ovu reč 1, i ta slova će da razdvoji i u alfabetnom poretku, odnosno po abecedi, će poređati u jednoj listi sva ta slova. Evo, ja ću da odštampam rezultat, čisto da vidite kako izgleda korišćenje te funkcije. Znači, imali smo ovu reč torpedo i onda je uzela sva ova slova i poređala ih po abecedi i smestila u jednu listu. Ideja kako možemo da rešimo ovaj zadatak je da ovako sortiramo prvu reč i da sortiramo drugu i da postavimo pitanje da li su te dve reči tako sortirane jednake. Odnosno, da li možemo da ih razbijemo na dve iste liste koje imaju ovako slova poređana po abecedi i da su ona jednaka. Sad mi ćemo da postavimo pitanje da li je to moguće sa ovim if, i ako je moguće i ako se ispostavi da su te dve liste tih slova jednake, onda ćemo da štampamo reči su anagrami, a ako to nije slučaj, onda ćemo štampati reči nisu anagrami. Ove naše dve reči jesu anagrami, tako da kad pokrenemo program trebali bismo da dobijemo odštampanu ovu poruku. Kao što vidite, dobili smo tu poruku reči su anagrami i možemo sada da se igramo sa ovim rečima tako što ćemo da ih menjamo i da isprobavamo da li su neke reči anagrami ili ne. Toliko u ovoj lekciji, vidimo se u narednoj lekciji, ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal, pozdrav i sve najbolje.